Neko će reći naša sveta gora. Neko će reći biser prirode. Ono što je sigurno, Fruška gora jeste jedno od najlepših mesta za odmor i obilazak u Srbiji. Sa 17 manastira, više desetina vodopada i čak 14 jezera, ova planina u Vojvodini nezaobilazno je mesto za turiste. Vreme koje je trenutno sada aktuelno, a možda i u budućnosti, mislim da će nam promeniti način razmišljanja i usmeriti nas ka prirodi, da prosto počnemo koristiti više te prirodne vrednosti koje su svuda oko nas, a mi ih ne prepoznajemo u pravom smislu. Jezero Bruje samo je jedan od bisera ove planine. Kao i sva ostala jezera, i ovo je kao osnovnu namenu imalo zaštitu od bujičnih tokova, ali su se vremenom stvari promenile. Kasnije se ta namena malo prilagođavala stanovništvu i ona na kraju postaju imaju ulogu i turističku rekreativnu. Ovo je jedno od lepših jezera na obodu Fruške gore i nalazi se u Erdeviku, odnosno opštini Šid. Tokom pandemije koronavirusa kao da smo se okrenuli više ka prirodnim lepotama koje imamo i o kojima objektivno još uvek ne znamo mnogo. Posetioci na ovim jezerima i turisti u nacionalnom parku baš traže ovakve neke prirodne lepote da se malo osveže, da provedu lep dan i aktivno i odmarajući se. Osim obilaska jezera, ono što se svakako preporučuje tokom obilaska Fruške gore jeste planinarenje. Mnoštvo planinarskih staza koje vode do atraktivnih sadržaja pravi su mamac za turiste. Planinarskih staza na Fruškoj gori obeleženih ima oko 400 km, što znači da brojne staze možete da koristite, kraće staze ili duže staze, zavisno šta želite da pogledate. Neki manastir, neku prirodnu vrednost kao što je Beli Majdan ili vodopad Dumbovo, ili čak da se vratite i da obiđete neku kulturno-istorijsku spomenik. Suština je da se upoznate sa osnovnim pravilima planinarenja, u čemu vam pomaže informativni centar nacionalnog parka, a onda je potrebno samo da pratite znakove. Znak na drvetu ukazuje nam na to da se nalazimo na putu koji vodi ka manastiru Novo Hopovo. Sve što vam je potrebno za jedno dobro planinarenje Fruškom gorom jesu flaša vode, štap da se nađe za svaki slučaj i ranac na leđima. Za Dunav televiziju, Nikola Bulatović.